i uvek se na kraju vratim. Kako je teško celog života biti jači nego što si u stvari. Mira Trailović. Kad se vreme zahukti i točak ponese u beskraj hiljade gladnih misli, u dubine trajanja, katkad samo dovoljnog, katkad mučnog, a uvek neizvesnog. Na kolena padnem, posrnem u svojim zabludama polustoletnim. Nateram sebe da shvatim svet, ljusku orahovu, kao jednu neobičnu alegoriju koju objašnjavam svojim učenicima uvek sa iščekivanjem da li će prozreti alegoriju moje alegorije i otkriti da se igram njihovim sledom misli, kao što se događaji igraju mnome. Odlutam tako u ludu igru stilskih figura, metafora i simbola, bez kojih bi svet bio nekako mršav i bled, važni sastojak pulsirajuće krvi, što me uzme pod svoje, hoće da dokaže da je ljuska orahova zapravo u nama i da nema sveta van onog koji sam stvoriš. Jer silovitost jedne dobre alegorije može se meriti sa lepotom i snagom jednog porođaja. I ja odem, ali se uvek na kraju vratim, iscrpljena kao diskobolos, no čudno ispunjena, jer sam opet provirila u tajnovita čudesa između korica. Uvek se vratim, češće nevoljno, jer život je kad sve samo nije predvidiv, tako obećavajući, a ne događa se uvek ono što sanjamo. I taj napor uz besmislene simptome gubitnicima ne ostavlja mogućnost razrešenja ni jedine proste alegorije. Promenit ćemo oblik i ali će ostati zapisano. Tvoja strast prema životu čini da onda, kad misliš da se vraćaš, zapravo samo uživaš u produžetku svoga sna.